Zdravo svima, moje ime je Ivan Bildi i danas ću pričati o jednoj možda malo bizarnoj temi, ali tema koja je svakako životna i koja se dešava svima nama i dešava se oko nas. A to je šta se dešava sa vašim profilima na društvenim mrežama posle vaše smrti. Sad nekako, društvene mreže su relativno kratko u našim životima, ajde da kažemo intenzivno poslednjih 10 godina. I uglavnom su je koristile mlađa populacija i nismo još uvek ni toliko svesni koliko će zapravo u narednih 5 do 10 godina biti ljudi koji će normalno prosto svojim prirodnim tokom završiti sa svojim životom, ali će ostati nalozi iza njih. Nama je nedavno preminuo i kolega i to je jedan od razloga zašto snimam ovaj video, odnosno to me je podsjetilo, a primarni razlog je što imam jednu drugaricu iz detinjstva koja je takođe preminula, njoj je ostao njen Facebook profil i dešava se još uvek da kad joj je rođendan, da joj neki nasumični ljudi čestitaju rođendan na njen zid. Prosto ne znaju da ona više nije živa. I to me nekako pokrenulo da malo pričam o tome sa ljudima i shvatio sam da većina ne zna da je Facebook predvideo šta možete da uradite sa vašim nalogom kad vas jednom ne bude više bilo. Idemo na Facebook sada pogledamo kako to da uradite. U padajućem meniju idete u podešavanja i pod general podešavanja idemo na ovu sekciju. Ovde možete da dodate osobu koja će biti vaš legacy kontakt, odnosno osoba koja će moći da kontaktira Facebook, da zatraži da dobijete taj memorialization account, odnosno nalog koji ima za cilj da ostavi prosto sećanje na vas. Ta osoba neće moći da čita poruke koje ste imali, ali će moći da upravlja tim vašim nalogom pošto on jednom dobije taj memorialization status. Moći će da postavlja postove, moći će da prihvata neke prijatelje. Postoji, mislim, možda pročitate u samom helpu šta sve može da uradi, ali u svakom slučaju ništa što može na bilo koji način da vam našteti kao osobi. Tu naravno da ćete dodati neku osobu sa kojom ste bliski. Takođe, postoji opcija da zatražite, odnosno da od Facebooka zatražite da vaš nalog bude isključivo obrisan posle vaše smrti. To znači da ako ovaj legacy kontakt koji je stavljen zatraži ili obavesti Facebook da vas više nema, vaš nalog će biti obrisan, odnosno neće imati opciju da idete u taj da iskoristite taj memorialization account. I ovo, jako kao što sam rekao na početku, deluje blago bizarna tema, ali mislim da je nešto o čemu definitivno treba da se razmišlja. Facebook je jedina društvena mreža za koju ja znam da je omogućila ovakvu neku stvar. To nemamo na Instagramu, nemamo na LinkedInu, nemamo na Twitteru, barem ne da ja znam. Ali evidentno je da će u narednim godinama i sve što vreme više bude prolazilo, ovo biti jedan ozbiljan problem. Inače, bilo je jedno istraživanje, odnosno jedan podatak da će negde 2050. godine na Facebooku više biti mrtvih nego živih ljudi. To je isto jako zanimljivo i to je svega nekih 30 godina od sada. Tako da, evidentno je da ovaj problem postoji. Drago mi je da je Facebook našao neko rešenje i nadam se da ste vi saznali i naučili nešto novo. To bi bilo to, mi se vidimo u narednom videu. Pozdrav! Čekaj, šta se desi sa osobom koja ne odlači ništa? Možeš da zatražiš da se uključi kao memorialization account. Možeš pošalješ umrlicu, da kažeš u kom si srodstvu sa njim. Da, mora formalno. Ali mislim da ne možeš onda da upravljaš tim nalogom. On je samo memorialization i ne može niko da ga upravlja ako nisi stavi osobu.